čekamo udruženja da se oglasi, nismo mi kao jedinka merodavni da donosimo bilo kakve odluke, udruženje će se u svakom slučaju oglasiti i doneti odluku šta da radi, da li da uputimo zahtev agencije, da li da uputimo zahtev Ministarstva energetike, da li se putem pravosudnih organa zatražimo da nas ta šteta nadomesti. Uglavnom, inače Ingas je i u nadzornom odboru udruženja jedan od 7 članova, znači imamo predstavnika uključenog u rad svih tih organa i ovo je stvarno jedna situacija koja je potpuno nelogična i distributeri će zapadati sve veće poteškoće, ali ostvarivanje pravljenja ovih gubitaka, eto, uzmite samo 30-40 miliona za ovu zimsku sezonu, koliko možemo očekivati da ostvarimo, da li hoćete reći gubitke ili manje zarade, potpuno je svejedno. Tako da i izmirenje obaveza prema dobavljaču će biti otežano, distribucija gasa će biti otežana i ja se nadam da će neko prepoznati ne samo problem Ingasa, nego svih distributera na teritoriju Republike Srbije.